Treći put. Ja sam Slobodan Pešić, a ovo je moja dogma. Koliko mi laska, a laska, kaska, maska, vaska, pa naravno mi laska. Mada bi mi više laskalo zapravo dobro pivo. Kad bi me neko, umjesto laskanja da imam dobar steak sa puterom i onako malo lajma, sa ukusom lajma i dobro pivo uz to i uz dobar belgijski krompir, uf, to bi bilo nešto. To je mnogo bolje laskanje. Prešao sam te godine kad sam počeo da, da pristajem na laskanje. Više mi odgovara konstruktivna kritika. Blesav, vrlo blesav film. Pojma, nemam kako će biti. Sad smo u fazi montaže, tako da jedan dan se ljutim, drugi dan sam hoću da ubijem sebe, treći dan hoću da ubijem sve oko mene, a četvrti dan kao, pa ovo nije tako loše, pojma ne, stvarno ne znam. Pa sve je izazov. Najveći izazov je zapravo kako ubediti nekog da to valja i da to treba neko da plati, a onda da to donese nekakve pare. Znači, nabaviti pare i naplatiti te pare. Mislim, na kraju balade. A sve je, pa ne znam, stvarno ne znam. Ali je zabavno. Mislim da uloge biraju glumce, mada u ovom slučaju se desilo da su glumci već postojali pa su oni izabrali te uloge, pa sam ja onda tako došao do Engleza, zato što su mi preporučio, jedan glumac mi je preporučio, pa sam ja onda pogledao predstup, pa on je loše, pa sam onda kao predložio da možda ne bi bilo loše da se napravi film, pa se napravi ali da bude drugčiji, da ne bude ta predstava, nego da bude predstava u kolima. Oni se voze, umjesto da su u stanu, oni se voze, pa sad vidjet ćemo, ne znam. U snimanju i u montaži. Ili u montaži, pa onda se setim snimanja. Ne, ne znam. Ali zanimljivo, ne volim da prisustujem tuđim snimanjima, to mi je jako dosadno. Ali kad ja snimam, to mi je sad nešto tu ima zanimljivo, to nešto se tu događa, evo opivo, pa sad kao kako ćemo da ga snimimo i tako dalje. Ali montaža je zanimljiva, montaža je zanimljiva. Svašta se tu događa. Hoću da ubijem montažera, neki put, ne uvek, ali... Jako teško pitanje. Ja sam mator čovjek, ja sam se nagledao toliko filmova da su mi uglavnom dosadni filmovi. Pa onda sad kao pokušavam da gledam nešto što mi privlači pažnju. Šta mi privlači pažnju? Pojma nemam. Neki put je to crtani film, neki put je kratki Pixarov film, neki put je veliki Marvelov film, neki put je mali film, neko smislio nešto slučajno, mu se dogodilo, snimio i eto, onda meni to zanimljivo. Nemam favorite. Nekad sam imao, kad sam bio mlađi, sad nemam. Nego, to je prava razredna, to je prava škola. Kad prepoznaju da neko beži sa časova sa razlogom i onda shvate bolje da mu da ga opravdam, da mu damo opravdanje nego da sad pravimo problem od toga, je li tako? Inače, ja sam jedini čovjek, ja mislim koga znam, ja ne znam, možda bi neko udruženje moglo da napravim. Pozivam ljude ovim putem da mi se jave, ako je, ja sam pao na maturi. Da li je to iko ikad čuo da postoji uopšte? Išao sam na popravni iz mature.
To ne postoji, koliko ja znam. Ako ima neko ko je isto pao na maturi, nek mi se ja. Vrlo jednostavno, mi smo je primili na Fakultet dramskih umetnosti, odsek filmske režije. Budale! Kad sam napravio Harmsa, uredno sam dobio nagradu od njih. Najbolji studentski film. Pritom ovo što nisam studirao kod njih, mislim, onako. Budale! Jako dobro pitanje. Zašto je kocka vrata? Zato što je intrigantna, zato što je dobra igra i zato što ima nepredvidivi kraj. Jako lepa psihološka igra koju sam, moja koautorka i ja smo uspeli da uobličimo u dobru prezentaciju i Amerikanci to vole i tako. Prevedena na 9 jezika u pola miliona primeraka, prodat to i tako. Eto. Moja dogma. Ima Boga, nema Boga, komunizam, kapitalizam. Pivo je moja dogma. Najbolja dogma je zapravo pivo. Sve ostalo je. Prijateljica moje žene je bila, rekla, kazala, onda mi došli, videli, a onda se oduševili i onda rešili da snimamo film ovde, pa smo mi tako došli do dogme, a o pivu i da ne govorim. Pills on the block.